ne izgleda baš najbolje. Ali ova limena igračka može da prokrči sebi put kroz čelik i beton isto kao Michelangelo kroz picu. Gomila ovih Mauser robota je našla za shodno da nam razvali naše staro sklonište i zamalo da našeg učitelja pretvore u hranu za robote. Gledam ove neverovatne spravice i manijak za tehnologiju u meni ne može da ne pomisli: fantastično! Ali ninja u meni kaže: vreme je za osvet. Šta je, majki? Ne možeš da odlučiš gde da gledaš? Potrebno mi je više snage, kapetane. Pećina kornjača mora biti opremljena za maksimalnu zabavu. Pećina kornjača. Kako jadno. A kako bi ti nazvao novu iskopinu? Poklopljača? A šta mislite o kanalizaciji usamljenosti? Prebivalište barski kornjača. Škola za talentovane reptile. Palata ninja pravde. Ovo mesto ćemo nazvati dom. Dobar naziv. A sada? Šta toliko rade Leonardo i Rafael? Samo su otišli da pokupe ono što nam je ostalo u starom skloništu. A kako juri naš novi ninja slider, trebalo bi da se vrate... Naš dom, poslednjih 15 godina. I ovo je sve što je ostalo. Kad saznam ko je napravio one kuće rušilačke robotske bubašvabe... U redu je, Ralf. Ovo mesto je dovoljno uništeno i bez tebe. A sad slušaj. Don je rekao da gas nije podešen, zato... Rekao bih da smo uspešno obavili terenski posao, šta ti kažeš, Leo? Iako ne funkcioniše, ova stvar me baš plaši, Donatello. Ovo je pravo remek delo robotike, učitelju. Genijalno. Kad bih samo znao kako funkcioniše. Hej, imam dobru vest, Mikey, tvoja DVD kolekcija je preživela. Sjajno! Hajde sad malo da ubacimo laganije teme i krvave priče, jer video monolit kreće u akciju! Na današnjoj konferenciji za štampu u Stocktronicsu, vodeća njujorška kompanija za nove tehnologije... Čekaj, hoću da vidim! Direktor kompanije Baxter Stockman na licu mesta nam je otkrio tajnu svog najnovijeg izuma. Jedan mudri čovjek je jednom rekao: napravi bolju zamku za miševe i svet će utabati put do tvojih vrata. Ja kažem, neka izgradnja puta počne, jer ja, dr. Baxter Stockman, ja sam našao rešenje za sve veći problem pacova u našem gradu. Dame i gospodo, predstavljam vam poslednji izum najnovije tehnologije uništenja glodara. Stocktronics Mauser. Ne mogu da verujem da dr. Baxter Stockman pokušava da ubedi narod da su ovi roboti dobra stvar. I u čemu je fazan sa naočarima? Ja kažem da lepo odemo u Stocktronics i isprebijamo gama. Ne dolazi u obzir. Tvoj posljednji odlazak na površinu je bio katastrofa. Ne sme više da te vidi ni jedan čovek. Moj asistent u laboratoriji, gospođica April O'Neill, sada će pustiti 5 pacova u komoru za simulaciju. April, samo nastavite, drago dete. A sada,
posmatrajte genijalnu akciju mojih mauzera. Čoveče, ni malo ne bih voleo da sam pacov u ovom gradu. Izvini, učitelju. I sve mauzerove funkcije za pretraživanje i učitavanje informacija kontroliše matični kompjuter na daljinu. Ovo je sjajno. Moji prijatelji i porodica će najzad videti da stvarno radim sa Baxterom Stockmanom. Vi mi laskate, gospođice O'Neill. To mi se sviđa. Čudno. Radila sam rutinsku proveru. Polovina mausera ne šalju nikakav signal. Kao da su nestali. Verovatno je greška u kompjuteru. Poslaću tehničara da ga pogleda ujutru. Ali šta ako je neko nešto petljao sa mauserima? Trebalo bi da proverimo ceo sistem. To neće biti potrebno, April. A sada ćete me izviniti. Očekujem poziv od veoma važnog financijskog žiranta. Nemoj da krećeš u napad ramenima, Donatello. Moraš brže da izvedeš protiv napad, Leonardo. Pazi na noge, Michelangelo. Nisi skoncentrisan, Rafaelo. Moraš da naučiš da dobro usmeriš svoje napade. Baš bi voleo da usmerim napad na ovog Stockmana. Zašto prosto ne odemo gore i premlatimo ih? Jer sam ja to zabranio. Nastavit ćemo trening ujutru. Čuo sam te. Gotov si. Što bi voleo nekoga da premlatim? Smiri se, brate, ne treba nam smrdljivi površinski svet. Imamo stare filmove, imamo top listu video spotova, najbolji BMX momenti, neku uvrnutu sapunicu na korejskom jeziku. Ili mogao bi da mi pomogneš oko ovih mauser delova. Ako makar jedan proradi, možemo da ga pratimo do izvora i saznamo zašto ih Stockman zaista koristi. Vajok, mrtav sam. Odok da spavam. Od kad Raf ide tako rano na spavanje? Mauzeri će biti spremni kad ja kažem da su spremni. Naše prvo terensko ispitivanje je bilo potpuni promašaj. Ja ne trpim promašaje. Pa zato si bio očajan naučnik. Ispitivanje je trebalo da pokaže koje su moguće mane. Kao rezultat toga, već sam unapredio mauzere i sad su otporniji. I uveravam vas da će savršeno funkcionisati u sljedećoj fazi našeg plana. Bolje da je tako, doktore Stockman. Za vaše dobro. Ponoćna šetnja? Sklanji se, Leo. Učitelj Splinter nam je rekao da ne izlazimo. Reći ću preko tebe ako treba. Baš bih voleo to da vidim napaljeni. Pa ne znam baš koliko će ti se dopasti. Ej, momci, jedan je proradio. Hajde, brži je nego što izgleda. Znači tako, pustit ćeš tog mauzera da tako trčkara na slobodi. Učitelj Splinter će nas ubiti. A, jel ideš ili šta? Pa, ako baš insistiraš. Laku noć, April. Nemoj da radiš do kasno. Znaš da ne volim da plaćam za prekovremen rad. Laku noć, doktore Stockman. Sad, da vidimo šta ste to zakuvali sa tim mauserima, doktore Stockman. Nikad nisam videla ovu ikonicu. Šta? Bože!
Pazite gde stajete, momci. Ako ne želite da završite kao čorba od kornjača. Opasan je mali. Šta ćemo sad? Šta bi rekao učitelj Splinter? Jedan ninja uvek mora biti spreman. Ja sam mislio da su to izviđači. Sljedeći put prepustimo puzdanje u zid onom tipu u plavo-crvenim pjelankama. Previše čitaš stripove. Samo nešto, Don. Šta ako nam matora turbovilica priredi još jednu katastrofu tipa 6,2 Richterove skale? Isključio sam joj napajanje, sad ne bi mogla da pregrize ni žvaku. Šta si rekao? Ali, šta? Pa siguran sam da sam je isključio. Don je najzad izgubio šlif za tehnologiju. Stvarno tužno. Pa siguran sam da ima neki zaštitni mehanizam. Ajdemo! O, ne! Šta je bilo, Don? Ako me oči ne varaju, glavna vodovodna cev je baš iznad naših glava. Pa? Pa! Naš mali Mauser je upravo progrizao cev! Pazi malo gde guraš te šuko bodlje, Mike! Ne skidaj oko prav, imam ideju! Mike, čekaj! Šta si? Momci, jeste li dobro? Nikad bolje. Najzad. Zanima me koliko je grad zaglavio sa glodarima. Ovo je zaista ozbiljno. Kad se dočepam tog metalnog gada, napravit ću mleveno meso od njega. Lakše malo, Raf. Treba nam u jednom komadu. Odakle ti ideja da ćemo uopšte naći tog malog skota? Mislim da nam je ostavio par putokaza. Opasnost od pacova, malo sutra. Šta ti u stvari smeraš, doktore Stockman? Vidi, vidi. Gospođice O'Neill, kako da vam otkrijem taj? Dovoljno je reći da će me moja armija Mausera načiniti veoma bogatim i moćnim čovjekom. Ali, zar niste već moćan i bogat čovjek? A, gospođice O'Neill, tako ste pametni, a naivni. Stvarno će mi nedostajati da radim sa vama. Šta? Otpuštena sam. Pa, tako nekako. Bojim se da vas ne mogu pustiti da živite, gospođice O'Neill. Previše ste vidjeli i sada... Eto, da kažem da ne verujem ljudima. Opa, robo Houdini! Pogrešno, robo autostoper. Sad ga nikada nećemo uhvatiti. Mogu ja da igram prlja. Kakav manijak je. Da, čekaj nas! Izlazimo!
ste prišli? Mogu ovo da upotrebim? Možete da bežite, gospođice O'Neil, ali ne možete da se sakrijete od Mausera. Gde je izlaz? Gde je izlaz? Ko je njega zva? Imam ga! Ovo nije dobro, momci. A ni ovo. Ove hromirane kupole su mnogo tvrđe od prethodnih. Da, ima ih više. Sjajno, stvarno sjajno. Mauseri su neverovatni. Kakvi servomehaniksi, kakva strujna kola, kakvi zglobovi! O pobogu, Toni, što ne oženiš jedno? Ha! Momci, jedini način da ih zaustavimo je da im odsečemo glave. Kakva radosna vez za kornjače sa mačevima! Namamite ih ovde! Mi ćemo da seckamo! Svaka čast, momci. Samo pazite da ostane jedan... čitav. Toliko o tome da ih pratimo do njihovog izvora. Spasio si mi. Hej, šta ima? Hej, znači, mogu da je zadržim?